Dobro večer, poštovani gledalci, dobrodošli u novo izdanje Viplay iGaming podcasta. Znate kojim se vi bavimo temama, od skoro smo malo počeli sa sportskim temama, ali glavno je ono što radimo, a to je gambling. Pošto je gambling jako opasna industrija, odlučili smo se da dovedemo jednog gosta koji će ispričati malo drugačiju priču. Generalno ćemo pričati o problemima zavisnosti, njegov sam put kako je došao do toga. I još jedna od interesantnih stvari o kojoj ćemo govoriti, a to je još jedna stvar koja se pojavljuje u ovo modernije vreme, a to je bolest zavisnosti od samog tradovanja. Dakle, kripto je nešto što je relativno novo kod nas, ali i dešavaju se očigledno i tu veliki problemi. Siniša Antonijević, moj večerašnji gost, dobroveče i dobrodošao u Viplay podcast. Dobroveče, bolje te našao, drago mi je da si me pozvao. Odmah ćemo krenuti negde u meso, ali krenut ćemo sa samih početaka. Ja tako volim da krenem. Kada ti dolaziš u neki prvi susret sa tim problemom, sa kockom i šta se igralo, kako se igralo i kada si osjetio da je to postaje ozbiljan problem? Pa gledaj ovako, mislim, moj prvi neki susret sa kockom bio je negde nekih 12 godina sam imao i bio sam sa ocem, vodio me na neku tombolu, sećam se, možda sam imao nekih 12 godina. Ja nisam igrao, ali sam vidio tu, bio je neki dobitak kod njega, ne znam, to je nekih možda 5000 dinara bilo, to je onako bio tada ozbiljan novac. I, znaš, nisam ja to ozbiljno shvatio i vreme je prolazilo. I moj prvi, da kažem, susret sa kockom lično gdje sam ja uplatio novac je bio sa 16 godina. Sjećam se kod danas, baš sam na mom kanalu na Instagramu objavio. 16 godina sam imao i ulazim u kladionicu, ispričat ću vam detalje pošto imamo vremena. Tad je još bila marka, to je bila 2000. godina. Imao sam 20 dinara kod sebe, minimalni je bio ulog 50 dinara. Mislim, tad je stvarno bio 50 dinara nije bilo malo, još posle rata. Mislim, bila je kriza, ja se sjećam 99. Keva bez posla, Čale bez posla, bio u ratu, mobilisali mu taj jedan kamion što je imao. Mi smo bukvalno 7 dana za redom jeli džem i hleb, samo mešan hleb, brašno, znači to je tolika kriza bila. I sad to se završilo, 2000. dolazi, ja 16 godina, kladionica se neka otvorila i bilo je nešto 15-9, bukvalno, samo 2 utakmice ponedeljak je bio. Bila je Napoli-Palermo 15-9 i u 9 je bila Tottenham-Bolton. Znači, zamisli kad se svega sećam sad, znači svih detalja. I ja sam imao 20 dinara svojih i kod Keva novčanika uzem jednu marku, metalnu, jednu marku. I odem u kladionicu i kao 2 utakmice, šta, znaš, ništa se ne razumijem ja. Kako najveći dobitak, šta, bukvalno u zadnji minut. I ovaj radnik nije sedeo za kompjuterom da kuca, nego je bio drugar koji sam sebi već kucao tikete. To je bilo, znaš, malo mesto, svi se znaju. I ja kažem, daj kucaj mi obe utakmice iz 2 u 1, znaš, i Napoli, Palermo i Tottenham, Bolton. I on kuca, bukvalno u zadnje 3 sekunde stigne, u 15-9. I ništa, tu mi se zezamo, svi se smeju, znaš, drugar me zeza, kaže, kako ovaj tiket dođe, kaže, ja ću da pojedem kompjuter, onaj stari kompjuter, onaj veliki. Da, to da. I drugi, znaš, svi me zezali kao, sad si to odigrao, to će da dobije. A to je bilo tad su još bile 30 kvote, nisu kao sad izdao jedan manje, nego to je bilo, znači, 900 kvota, 45.000 dinara. 1.500 maraka je to bilo. I prođe prva utakmica Napoli-Palermo 1-2, 3-2 i druga utakmica 0-1 i 2-2. Čekam kec, Tottenham. I svi, znaš, vide Tottenham favorit, znaš, vide već, znaš, svi naviju, cijela klijenica za mene. I bukvalno 86. minut izvodi se bukvalno kao u onom filmu Kad porastem bit ću kengur, stvarno tako bilo. 86. minut izvodi Tottenham sa desne strane korner i Teddy Sheringham glavom ovako zabija za 3-2. I mi skačemo, svi radujemo se i nestaje struja. I imali onaj mali akumulator, znaš, na benzin što se ovako uče. I oni pale to, znaš, nema goriva. Trčimo, mi nosimo neke flaše da natočimo gorivo u agregat dok smo otišli do pumpe, dok šta. Utakmica završila, oni upalili, znaš, onaj agregat i mi palimo, tad je bilo na Teletexu, nema telefona, nema ništa.
palimo. Teletext crveno, 3-2. I Ta početnička je najopasnija. da, prva, znači zamisli ja to kad sam dobio, ja sam mislio, sad ja znam, znaš, kad sam i ja odem kući, budim roditelja, kasno je bilo, znaš, tu, čašćavamo se piće. Oni, znaš, ne veruju mi, znaš, dobio 1.500 maraka, znaš, sutra dan. Ja bilo u dinarima me isplatili i ja uzeo pare, klinac, razumeš, da mi onaj za pultom i ja nosim ovako pare, znači kako smo držali tu neki lokal pored kladionice, tu nam je i stan i sve, i ja ovako nosim pare mojima i ovako im dajem, znači oni tek tad poverovali. I stvarno te pare su nam značile, u tom trenutku Ćale nešto, počeli smo da radimo sa nekim autima, bukvalno smo 2 auta kupili za te pare, preprodavali i to je bilo okej. Međutim, to da sam znao tad šta me čeka, razumeš, 20 godina kasnije, problemi sa zavisnosti i sve, ali to je taj neki put koji sam prošao i iz te tačke gledišta, da kažem, tad sam imao sreće, ali sa druge tačke gledišta to me odvelo u zavisnosti gdje sam ja mislio stvarno da ja sad samo treba da znam, da igram pametno. Počeo sam onda da igram veće uplate i singlove i dobijao sam, što kažeš ti, početnička sreća. To je bilo stvarno u nekom kontinuitetu i dobijao. Ja sam tu, ne znaš, kao klinac šta će da radiš s parama, krio pare, pa onda išao da mi se ne čuje tu u moje mesto da igram, nego išao u drugo mesto, uplaćivao veće uplate, manje kvote, razrađivao s jednim drugarom. Tako da je to polako godinama prelazilo u zavisnost i poslije toga krenuli su aparati, Texas Hold'em, pričali smo. Texas Hold'em mi je baš išao i, znaš, ja nekako sam, kako da kažem, all-in igrač. Kad igram, nemam tu problem sa ulozima. Ja bukvalno sve što imam kod sebe, ja mogu da, mislim, dok sam igrao, mogu sam da uložim. Nisam imao problem s tim. I onda, kad sam, zaljubio sam stvarno bio u Texas Hold'em i posle sam samo igrao to. I sve moguće, ti znaš, verovatno high stakes partije, cash game, Phil Hellmuth, Tom Dwan, on je bio omiljen igrač, Tom Dwan. Sve je moguće. Ja sam bukvalno imao to takvo samopouzdanje i znanje da sam mogu s njima da igram. Jer sam ih, znaš koliko imalo epizoda na YouTube. Da, Poker After Dark se gledao čitav dan, čitav dan i noć. Tako je. To mi je posle, da kažem, Counter Strike-a druga bila obsesija, taj poker. A verovatno i te igrice, znaš, budu neki adiktivni deo gde, znaš, iz prošlosti pre kocki i svega sam igrao dosta i taj Counter i to. I onda ti poslije traži ti organizam taj adrenalin. Verovatno je to posljedica što sam ušao u kocku. Pa kako te je put taj skrenuo sa, prešao si na poker, relativno tu si okej prolazio ili kako? Bio sam top, znači i dole sam bukvalno prevazišao, da kažem, u mom regionu igrao, stvarno sam bio dobar. Mislim, ti znaš da je to ipak na kraju veštine. Skill, pa naravno. Jeste, ali znaš, ti pređeš neku granicu, posle sam dolazio u Grand Casino u Beograd, igrao turnir, igrao cash game, mislim, tu je bilo tek nekih priča. Znaš, dođeš ti, ne znam, dole igraš neke male partije gdje ti je 500 evra, znaš, baš velik novac. I onda dođeš ti u Grand Casino gdje sedneš sa nekim, to je ipak Beograd i metropola, dođu stranci, tad su bili stvarno mnogo i turisti prisutni i sve to. I onda ti igraš celo veče, praviš neki stek, napraviš 100.000, 200.000 i onda, znaš, kad zadnje 3 ruke se dele ili pred zadnjih pola sata, kad se najavi za te ruke i to. I onda onaj neki pijani stranac, znaš, imali su para, ide all-in, ne gleda karte, mi ga gledamo, znaš. On svaku ruku ide po 100.000, ne gleda karte. Mi sad, znaš, dođe ti kec, 10. Da, moraš, šta ćeš? I dođe neko i kaže, znaš, nerviraš se, što neće tebi da dođe karte, znaš. I onda dođe nekom, baš se sjećam, dođe mu 2 žandara, znaš. I on igra, znaš, a ovaj ne gleda karte i ovaj ga plati kao call. I onda ne znam, sa 5-7 ga dobije, razumiješ, izađe neka kenta, nešto. Tako da znaš sigurno tu mnogo nekih priča. A kad te je malo taj put odveo, počeo si onda točak da vrtiš i tako dalje, je to bio neki
da kažem, prelazni moment ka ponoru? Pa gledaj, dobici su tu koji drže, da kažem, svakog u igri. Jer sad ja kad bi krenuo da uplatim šta god, da li je to poker, da li je kladionica, 10 puta za redom, sigurno ne bi više igrao. Nema smisla. Ali ti, naročito ja, ako je meni prvi tiket bio takav, razumeš kakav mi je bio roller coaster ceo život, razumeš? Možda zamisliš kakvi tu priča ima. I onda, kažem, kad sam došao u Beograd i igrao taj Texas Hold'em, ja sam mislim, mi smo svi koji smo igrali kockali, voliš da se nadmećeš, naročito u pokeru. I igraš i jake ruke, jake stolove i high stakes igre. I kad sam tu počeo da gubim novac, mislim, počeš da srljaš, što kažu, tiltuješ. I onda sam tu počeo da kažem da se vadim na rulet, na kladionicu. Našao si gde ćeš, da. Da, nažalost. Na rulet, kladionicu i onda je to stvarno posle izgubilo smisao. Jer ja sam stvarno voleo da igram te turnire i mislim i dan danas da je to gospodska igra ko može da se kontroliše. Samo da igra te neke turnire s vremena na vreme, ali ja to nisam mogao, to nije za mene. Počeo sam da gubim, znači igrao sam i poker, znači počeo sam, znaš, ne vladaš sam sobom, igraš Texas Hold'em cash game i onda izgubiš ruku 200, 300, 500 evra i onda ideš, odatle ustaneš, ti znaš, možeš da ustaneš kad hoćeš, ideš, igraš na rulec i izvadiš tih 500 evra i onda opet kao polako igraš, pa opet izgubiš neku ruku, opet, pa tamo izgubiš na ruletu i onda, znaš, odeš uzmeš. Đavoli krug. Nema. Tako da, i tako sam nekoliko puta pokušavao sam da prekinem, jer sam dovodio sebe u probleme i u dugove i sve. I onda imao sam, da kažem, te apstinencije po nekoliko meseci, 6, 7, 8, 9, ali ponovo sam se vraćao, znaš, jer kreirao sam, kako da kažem, taj kockarski mindset, gde sam mislio i tu mnogi greše, znaš, mnogi koji imaju problem zavisnošću sa kockom, sa nivoa svesti sa kojim su napravili problem, nemoguće da reše problem, znaš, a njime se čini da mogu. I onda ti udariš jednom glavom u zid, drugi put, treći put, znaš, i onda je došao trenutak kad, poslednji put, da kažem, kad sam da kažem, prokockao neke onako ozbiljnije pare i kad sam kao rešio da opet da prestanem. Iako sam nekoliko puta rešio i ponovo počinjao i ponovo. Znači to mislim da je bio 4. put. Ali to je bio stvarno najozbiljniji mogući način, najozbiljniju moguću situaciju sam imao jer to bukvalno bilo pred moju svadbu. Znači svadba zakazana, ja prokockao 10.000 evra. Žena mi trudna. I kako da kažem, mislim, o njoj nisam smeo da kažem nikako, razumeš? I naravno, rekao sam mojim roditeljima, to je bila katastrofa, razumeš? Ali opet, gledali smo tu da sačuvamo nju, da je ne uznemirimo i to, da se ispegla to. To je bilo nekih možda 9-10.000 evra. Ništa, sve je prošlo to kako treba, dugovi se vratili. I onda, pošto je to meni već bio neki 3., 4. put tačno, mi je bio da kažem da su mi moji izlazili u susret, da su mi vraćali dugove i to. Mislim, zarađivao sam ja stvarno i mnogo, ja sam to i njima nadoknađivao. Nije to uopšte problem. Sad, iz ove perspektive, stvarno novac nije problem, iako se svakom svoj problem čini najvećim. I onda moj stric je baš insistirao, kaže, znaš i sam da ti nije prvi put, ajde da potražiš pomoć. Ja kažem, okej, hoću. Ali žena mi trudna, kako sad njoj da kažem, znaš. Ali ajde, kaže, da idemo da vidimo negde privatno, da vidimo možda možemo da odradimo to. Mislim, nisam znao ništa o tome, znači. Ja sam to mislio, to je hospitalizacija, to je lečenje, to je, znaš. Svašta sam čuo. I u Grandu sam slušao razne gluposti. Kaže, baš je bio jedan dečko pričao kao ima neka ruska vakcina, 9.000 evra, kao dati vakcinu i onda se ne kockaš. Hoće to tako. Da, to je gluposti. Onda, a to ćemo da pričamo o tome, baš kako sam rešio i šta je stvarno neki put. I ja kažem, ajde, znaš, sednemo tu, dođemo u Beograd, neku privatnu, da kažem, taj edukacijni centar. Međutim, tu se zasnivalo to da je, kažem, taj program godinu dana je trebalo da traje i bila je neka
zabrana nošenja novca, morao sam da dolazim ne znam koliko puta u Beograd, a ja sam živio, da kažem, na Kosovu i Metohiji. I onda to je meni bilo nemoguće. Ja kažem, ma daj, mogu, razumeš, čeka me dete, oženio sam se, neću više da se kockam, razumeš, vidio sam šta sam napravio. Aha, odlučio si sam, bez Nema toga šta, da... ja kažem, ajde, neću, kako, ne mogu sad da kažem. Možda to je jedini način na kraju, i? Ja kažem, ajde, mogu, znaš, se tad osjećao dobro, ne dugujem ništa, čekam dete, ono sve. Sve okej, sve je posloženo. Poslo, ja još krenuo neki privatan biznis. Da, dolazimo tu do kripta. Aha. I ja krenem tu, znaš, tada radim, ajde, radio neki državni posao i ajde, rekao da... Aha, to je kad si odlučio da ćeš da prestaneš, jel? Tako, ja prestao i, Dobro. znaš, neću u to lečenje, neću edukaciju, mogu sam, to je to, mora sad da pravim pare, ipak stiže porodica, nedovoljno je samo jedna plata i to. I krenem ja, uđem u svet kriptovaluta, znaš. Ali pozadinski to, znaš, ušao sam baš u dobar moment. To je bilo, lupam, Ethereum je bio $100, skočio je skoro na 5.000. To je 50 puta. Dobar si tajming izabrao. Bitcoin $2.500. Da. I onda sam tu stvarno ušao u lovu. To je sve počelo da skače puta 20, puta 30. Nenormalno sam zarađivao. I tradovao i sve to i onda sam tu mislio da znam. U stvari, to je meni zamenilo kockanje, znaš. I tu, evo, hoću da kažem svima, znači, koji misle da nemaju problem, koji misle da to nije kocka. Kripto nije kocka. Kripto je dobar, to je brzi transferi novca, sve je to okej, to je budućnost. Ali daily kripto trading je kocka. Jer, evo sad, gledalci će da gledaju i ja njih pitam. Šta urade poslednje kad legnu da spavaju i šta urade prvo kad se probude? Provere na koliko je. Tako je, berza. I onda to je veoma slično kao, veoma slično kao, bez obzira da su samo hodleri ili koji drže ili su kripto traderi. Da. Mnogi su ušli u to, znaš, jer ja znam momke koji su izašli isto iz kocke, ali su sad u kriptu, jer im to menja taj adrenalin, ulazi u berzu 100 puta na dan, razumeš, gledaju, sad je skočilo, sad imam, lupam, ako ušao $20.000, sad imam 25.000, sad 19, sad, ama isto menja, znaš, isto ti signali, čisto, taj ne spava se, čart. tu ustaješ noću, drndaš to i kad kreneš da pišaš, ti ideš telefonom, gledaš da li je trenutak, da li nije... Pa čitaš vesti, neke analiziraš nešto, sad si mislim, to... pametan. Verovatno samo jedan zna kako je to. Mislim, verovatno ima i tu ljudi koji su profitabilni na neki način, ali to je opet isto do discipline, do stvari, verovatno ima tu svega. A kad si ti tu, znači, ti si ušao i opet si tu doživeo kao onaj prvi tiket. Tako je. Ista je sad došla priča, znači ima ona sve što ide ovim smerom nije dobro, znači sve što ne ide polako kao i u svemu u životu. Znaš kako moj mentor sad kaže iz biznisa, mislim nije sramota, ja sad imam mentora, imam mnogo mentora, imam biznis mentora, imam Dekija Stanković, on mi je životni mentor koji kod njega sam prošao edukaciju, čovjek, član Mense, najveći IQ izmeren u Srbiji, pročitao preko 300 knjiga. I stvarno njega slušam za sve u životu što mi treba, nešto ako treba se posavjetujem, sad sam top, razumeš. Ali uvijek čovjek treba da radi i može, ima prostora da radi na sebi. A kako je ta, znači opet gore i šta se onda dešava? Da. Kako kaže moj biznis mentor Zoran Vitanov, kaže uspeh ne možeš da postigneš da ideš liftom, mora da ideš stepenicom. Prvo mora da postaneš milioner tu, pa u džepu, razumeš? A ja sam obrnuo, ja sam bio, stvarno zaradio sam taj famozni milion i bio sam neprepoznatljiv i nevidljiv, a ljudi misle da ako imaju milion ili imaju, da kažem, novac, da su tad rešili problem. Viš, tebi taj milion nije rešio novac. Pa naravno da nije, jer nemaš znanje. Znači, to mi je napravilo katastrofu, ali sad, opet iz ove perspektive gledano, sad mi je top, to mi je škola, razumeš, i kako se to desilo? Opet je krenulo, što kažeš ti, ovako. Znači, ono što kažu, neprirodnim putem. I normalno da to mora nekada ide dole, da kažem, slobodan pad. I taj slobodan pad, prvi ti gubici na tradeovima i u kriptu i ti padovi. Znaš ti kad, evo sad ti zarađuješ lupam 2000 evra i onda puta 20 ti skoči zarada. Zarađuješ posle mjesečno 40.000. Znaš koja je to razlika? I onda se ti navikneš na to i ti onda rastu ti ulozi, ama isto kao na kocka. Trade. I onda prvi gubici su me vratili u kocku. Mislim, ne prvi, ali počeo da gubim konstantno na tradu.
na toj berzi. Jer, mislim, koliko god da sam ja čitao, to, što kaže Aca Đukanović, superiorna informacija ti košta $10.000. Sad ću ja, čitajući mainstream medije, na B92 ili nešto, sad će ova valuta da skoči i ja sad znam nešto. Mislim, razumeš? To nema toga ništa. Kao ima dojavu, ima znamo. Ili to. I te dojave možemo i o tome da pričamo, tim glupostima. I onda prvi dobici su me tu vratili u kocku, znaš. I onda sam ja tu već oženjen, porodičan, biznis, sve. I normalno da sam ušao online jer morao sam da krijem, razumiješ. Rekao, ajde sad, znaš, ostao je meni kockarski mindset. Bez obzira što ja zarađivao dobro, ja nisam rešio pozadinski problem. Znači, ja sam prestao da igram, ali je to ostalo pozadi. To je isto način razmišljanja da ja mogu, jer sam i na kocku nekad vadio, razumeš, neke gubitke i ovdje, znaš, ajde opet iz trejda da vadim preko kocke i onda sam ajde da bi krio od supruge i to. Onda uplaćivo na online ogromne cifre. 5, 10.000, 20 i onda to je išlo stvarno u katastrofu dok se nisam doveo do... A kripto si uplaćivo ili vratio si se na rulete i čuda? Da. Sav keš koji sam zvukao iz kripta, ja sam posle ubacio u kladionicu jer mi je to brže bilo, razumeš? Šta sam, ajde, možemo oko toga da pričam, šta sam igrao. No. Više mi nije radilo, nisam ni rulet igrao, jer to, znaš, ono, limitirano i nisam mogao da ulazim, na primjer, 5.000, 10.000 evra, nego... Ne možeš da se počupaš. Ne možeš da se izvadiš, znaš. I onda ja sam igrao setove, igrao sam tenis. Aha. I to šta sam igrao i stvarno sam tu, da kažem, i ono jedno vreme dobio. Igram, na primjer, ti to znaš, ako je, na primjer, 5-6, neko ko gubi 5-6 i servira, ja igram da taj pobedi set. To bude kvota oko 3-20. Da, jasno. Jer treba svoj taj game i taj break. I onda uze svoj servis i posle 50-50 uglavnom kogod da je favorit. I tu sam, znaš, počeo da igram jako zatezao, da sam došao bukvalno da sam sve moguće prokockao što sam zaradio ovako i u životu i u biznisu i da sam došao bukvalno nekih 150.000 duga. I ajde da ti kažem jednu anegdotu tu kako sam baš bio tu na... Jer ti znaš, kockarski mindset, ako sam sad minus 150.000, sam samo dužan i plus sam, da kažem, prokockao 100.000. Dok se ja ne vratim, na primjer, ako sam u tom trenutku 500-600.000 evra dužan, ne dužan nego prokockao i dužan, dok do tu ne dođem ništa. I ja onda napravio imao sam razne, znači, situacije. Ja to idem u ekstremne. Ja uplatim, baš se sjećam, 26.000 sam uplatio na nalog. Ja sam nagurao za dan, znači samo setove to, bam. Do uveče ja naguram 2.700.000. I onda ajde tu prenoći, znaš koliko mi se put dešavalo da tako napravim po 2, 3, 4 miliona i rezervišem. Evo da jednu situaciju. Napravim 5,5 miliona i rezervišem, znaš. I onda legnem da spavam, kažem, dobro je, znaš, ajde sutra. Da, rezervacija, fino sve. Da, i onda dok nisam ja otkrio da ima opcije da možeš da odrezervišeš. To te ubilo. Ja nisam znao, mislim, Aha, lako se sazna, izgleda. I onda ja legnem, znaš, da spavam. Legnem da spavam i, znaš, ne dati, znaš, kad imaš pare ili kad si dobio nekako, raditi u stomaku taj adrenalin i ja ne mogu da spavam, razumeš. Znam da imam na nalogu, znam da može se povuče. I ja ustanem, razumeš, tu počnem da zatežem. Sjećam se, to je vjerojatno bio US Open, jer je noću bilo. Ona je Ema Raducanu. I ja tu naguram, čovječe, ne igram je to na 5-5-5-6 ili to, nego igram je pobednik meča, mislim da je gubila 1-0 da preokrene. Lupa bila je favorit i onda je bilo možda kvota 3 nešto, 3-20 da preokrene, znaš. I ona izjednači 1-1 i ja čekam, ja sve nagruo, tih 5,5 miliona sve. Bukvalno bio mi dobiti 150.000 evra. I ja nagruvao to sve na keca. Jer počeo sam, znaš, sa tih 5,5 miliona počeo nešto po 100.000, 200 i onda počeo da gubim. I ja, znaš, takav sam, nekad igram all in. I ja, bam. Jer tad je nešto moglo,
ne znam, kad je Grand Slam mogli su, ja mislim, po 1,5 miliona. Po limitima, da, Da, zavisnosti, kad da. su mali oni turniri ne Aha. možeš 50.000, 100.000, Da. 150. Zavisi, mislim, bilo je tako sigurno. Mislim da je bilo ovo po 500.000 ili... Sad je to Znam- još manje, to je pre možda i nešto i moglo. Da, i onda znam da sam sve nagurao, znaš, ili sam čekao ono malo da prođe u Pa da, toku igre. zavisnosti, uzmeš jednu kvotu, drugu, I ja sam treću, sve da. nagurao, znači znam, to je bilo sve, oko 5 i nešto miliona sam nagurao na keca i sad mi smiješ, sad ljudi misle da je nenormalno, ali dobro, tako je, kako je. I izjednači ona 1-1 i treći set 6-6, znaš, odu taj break. I čoveče, ona vodi 7-6 i ima meč loptu. I bam, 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 razmjena, gotovo, ona osvaja, znači Da. tereni i kako se ono poen razigrava i ona na mreži, bukvalno, ne znam, Penal. gotovo, penal. Bam, u mrežu. I to je to, kraj, posle izgubila 13-12. I tu je pakao bio, znaš, tu sam sve moguće resurse. Je li tu bio kraj? Pa tu je bio kraj, znaš, jer, znaš, sad me zovu, znaš, mnogo, počeo sam to da radim, pričat ću mi o tome. Počeo sam da radim te edukacije i za ljude koji imaju problem. Svi zovu kad sve iscrpe resurse. I od drugova, i od kumova, i od rodbine, i zaduže se u bankama, i Aha, kad je, da. sve kad iscrpe, tad zovu. Ali to je po modelu, znaš, to tako sam ja, tako da sve ih i razumem, znaš, imao sam juče 20.000 evra, što ti nisi zvao juče? Pa ne bi me zvao, znaš. Niko neće da zove da kaže imam problem sa kockanjem kad je u plusu. Niko nikad nije zvao. Ne postoji taj čovjek. Tako Možda se desi, Možda, posle evo, ove možda priče, ih ja. zato i Tako je. pričamo, da. Zato i pričamo o svemu ovome da sad ti kad ispričaš tako iz nekih segmenata šta se dešavalo, možda neko prepozna u tom nekom delu gde je on sad u toj fazi. Tako je. I to bi bilo strašno kad bi neko prepoznao da vidi, mislim, eto, i ti u tom momentu kad si imao to da si sebi odredio neki limit iz tog kripta, si došao do nekog nivoa. Ja znam i ja masu ljudi koji su došli do određenog nivoa s kojim su oni zadovoljni i oni su to uzeli računare, pobacali sve u kantu, uzeli tu cvotu s kojoj su zadovoljni, nikad nisu pipnuli. Tako je. Mislim, procenat je kao mali nokat i to ovaj moj koji grickam, ali ipak postoji to. Da, što kažete, da osvestimo nekog da prepozna. Ja nemam problem s tim da pričam, zato što iskreno znam, normalno, nije ni meni bilo prijetno, znaš, da mi sazna i ženina porodica i moja i ceo grad i, znaš, kockar. Naravno. Ali bolje mi je da ovako izađem u problem, da kažem šta je, mogu da pomognem. Stvarno znam da mogu da pomognem, jer sam to prošao, rešio sam trajno problem. I na kraju šta me briga, niko mi tad nije plaćao račune kad sam ja dugovao i kad sam vraćao dugove, tako da znaš, kažu, pa ti, znaš, narušavaš ugled i to. Ja kažem, ugled je ono što drugi vide, a ono što sam ja, stvarno, to je to. Ja znam ko sam i šta sam, tako da nije mi to mnogo, nije mi bilo prijetno, ali ako hoćeš da rastiš i da napraviš, moraš da ideš u neprijatno. A ko je, znači ti si, kad je bio taj posljednji sunovrat, taj 5,5 miliona, taj tenis meč, to je, kažeš, bio neki kraj. Da, jer resursi sve I kako se odvija posle dani, posle toga i kako staje, kako tvoja glava to... Pa evo, sad ću da ti ispričam. Normalno, sad ti pričam svo to vreme dok sam kockao, već je tu haos. Ja već sam u minusu, već je nervozan za kući. Hvala Bogu, stvarno nikad, evo, mislim, nije porodica trpela. Više, kad sam prekinuo kockanje, više tad se, da kažem, osetilo finansijski, a dok sam se kockao, nikad nisam dozvolio da, ti si porodičan čovjek, nisam stvarno dozvolio kući da se trpi, da nema, mislim, to sam se borio, ali sam bio nervozan, nisam bio, znaš, izlaziš, kriješ se, ideš ti u WC, idem napolje, idem na kafu, idem više izmišljam, idem put, idem lažem, mažem, znači to je katastrofa. Ali ja umeđu vremenu imam problem veliki sa spavanjem, znaš. I ja odem na kliniku Belmedic i nisam više mogu, znači to je katastrofa, budim se noću, to su stresovi, to je, mislim, baš je bilo problematično i doktor mi tu prepiše, nešto me testirali, nemam pojma,
prepiše mi kao dijagnoza mesečarenje, jer ja kao mali sam mesečario. Znaš ono, ustaneš. Da, ustaneš malo, opereš zube i vratiš se, a ne znaš šta je, da. Tako je. Ma ja sam kao mali izlazio iz kuće, izađem tamo, nađu me na ulici. A stvarno ja sam, mislim, i on kaže, to je to, mesečarenje, znaš. Ništa, dao meni neke, samo za spavanje, neke tablete. I tu, znaš, opet ja nisam dobro, znaš, nisam spavao lepo. I nisam ja uopšte uzimao u obzir to da mi je od kocke, znaš. I sve se to završilo, ovo sad što sam ti ispričao, sve ja to napravim katastrofu. I ja sad više nema šta, mora da se prizna, mora da se rešava, jer ja ne spavam, ja sam dužan, ja sam ružan. Pakao. I ono što kažu Ivo Andrić, znakovi pored puta, izađe meni na Instagram sponzorisana reklama, knjiga Kockar ili čovjek. Ja nisam u životu pročitao knjigu, mislim, ne stidi, sačitam, bukvalno ono, jer sam vidio da je znanje moć, ali do tad nisam čitao ništa. I izađe mi knjiga Kockar ili čovjek. Ja rekao, daj, ja poruči, znaš, 1000 dinara bilo. I ja poručim knjigu, pročitam je za noć, znaš, u cugu. Ja se pronađem, dečko opisao, ko da je mene opisao. I on isto te probleme sa spavanjem, imao suicidne misli. Sve isto, da, doći to je ćemo užas, do toga, da. I nije suicidne misli, on je imao pištolj u ustima 2 puta i ma sve se ja prepoznam. Ja došao do kraja, znaš, i ništa, ja ga tu kontaktiram da mi kaže gdje je rešio problem, znaš. I on meni ne odgovori na poruku. I ja, žena moja svo to vreme ne zna ništa. I ja uzmem tu knjigu, ja ne mogu više sa glavom, sa problemima i uzmem onu knjigu i dam ženi i rekao, Milica, evo ti, pročitaj, ovo sam ja. I ja odem na prvi sprat od kuće tu noć da spavam, razumeš, nisam imao snage da ispričam ja, znaš. I ona uzme, pročitava tu knjigu i stvarno mi je bila podrška od samog početka, kaže da ništa, ja ću da ga kontaktiram, razumeš, i ona mu pošalje poruku, on njoj odgovori, ja upalim ništa odmah, koja ja stvarno htio da rešim, više mi je pakao života, razumeš, ili, imao sam i ja suicidne misli, možemo to da pričam, ne misli, nego sam i, što ono kažu, kad neko kaže, znaš, sad da prospe u vodu ili nešto posjeći, kaže, ja, i ubiću se, šta sam, ali ja sam, znaš, kad ti razmišljaš da to uradiš i način na koji ćeš da uradiš, to je onda baš pakao. I ja sednem s njim na kafu u Požarevcu, Boban Adamović, dečko, eto i njemu da se zahvalim stvarno, i on me uputi kod Dejana Stankovića Hertz Time, gdje je on rešio problem. Ja tu, znaš, nestrpljiv kako, šta, idi ti samo slušaj. I stvarno, tamo sam bio čak sa ženom i s decom, 7 dana, edukacija, ovako kao ja i ti, sat i po vremena ujutru, sat i po uveče, 7 dana i poslije sam imao 6 mjeseci jednom nedeljno online, čisto retrospektiva nedelje, kako sam prošao, da li sam imao nagone, imaš ti tu neke alate koje prepoznaješ te nagone i kontrolišeš i to. To je sve znanje, nema ništa, jer ja sam to u glavi mislio, to je lečenje, to je nešto, ali i na to sam bio spreman samo da rešim, razumiješ, ali ovo je bilo stvarno top. I to, bukvalno sam na 5. mjesec, vidjeli smo da je sve okej, i čak i Dragana Inićijević, psiholog, što mi ona to držala to jednom nedeljno, kaže, to je to, i ocene su bile dobre i sve, oni zadovoljni. I evo, dan danas, 3. godina, hvala Bogu, sve kako treba. 3 godine već, znači bez pipanja ičega. Da, jer iskreno ljudi me pitaju, znaš, baš skoro se da s jednim drugarom. Meni sad smešno. Mnogi imaju uverenje, znaš šta mi je smešno? Jer ljudi generalno na Balkanu imaju razne uverenja. A evo drugar baš, bio je Uroš sa mnom, jedan drugar što me zna ceo život, jer znaju da sam kockar, znaju u mom mjestu, malo mjesto. Pa gotovo, sad I znaju oni svi imaju šta. uverenja kao jednom kockar, uvek kockar. A ja sam baš, znaš, sam ovan u horoskopu, ne može to meni, znaš, i to me možda, znaš, taj karakter dodatno, ali svako bez znanja ne bi mogao. Znaš, ja volim tu da razbijem ta uverenja. Čale isto meni kaže, znaš, kad sam prokockao te velike pare, on kaže, ja, znaš, jednom se zarađuju u životu velike pare. Pa gdje ću da ih zaradim još 50 puta. Tako da to nemam problem, znaš, pare ću da zaradim sigurno i već zarađujem i sve je okej. Tako da, to je to što se kaže, sve sam rešio sad, idem da pomažem drugima i da, ajmo malo da se sad prebacimo na tu misiju. Generalno imaš svoju Instagram stranicu gdje svakodnevno kačiš određene stvari
gde ljudi mogu i da se edukuje na neki način, da malo to pogledaju. Mislim, generalno svestan si i ti da ozbiljan čovjek koji ima ozbiljan problem će jako brzo preći preko toga, a zainteresuje će ga nešto drugo da gleda, možda to pročita i kaže, super, ali ovo ono. Ali kakav generalno imaš pristup s ljudima, kakvi ljudi te zovu, kako funkcioniše generalno sad cela ta tvoja, da li da nazovem, edukacija ili šta je zapravo to? Pa to je edukacija, znaš. Prvo, ja radim besplatno prve pozive, stvarno hoću svima da pomognem, da im osvestim, da im malo smirim taj impuls, jer oni stvarno svi me zovu kad je sve zapaljeno, razumiješ? I onda je to najvažnije da se tu, da kažem, smire. I onda posle toga zakazujem konsultacije i stvarno imam i saradnju, da kažem, i dan danas sa Dejanom Stankovićem, Hairstime i tu je on, ja gledam da podignem to na veći nivo i da radim jedan na jedan s ljudima, razumeš, jer ja sam prošao taj put, razumeš. Tako da imam znanje da pomognem ljudima i novac će dođe kao posljedica, to će da razumeš. Jer dosta mi ljudi pitaju kao pa ti ako hoćeš da pomažeš, što ne radiš to besplatno. Ti znaš da kad nešto radiš besplatno, ljudi to ne cene, znaš, jer kad neko nešto, cena mora se plati, svako od nas mora da plati. Ja sam psovi platio cenu, hvala Bogu, samo novcem. Svi su mi živi, zdravi, roditelji, porodica. Da, moglo je bude mnogo gore. Tako je, znaš i sam, tu ima svega. Ja mogu i da pričam o tome, o tim suicidima i u tim mislima. Naravno, svakako ćemo. To je ideja i generalno da se probudi svest. Da. Svest ljudi i onaj koji ima problem, evo, na kraju krajeva da se javi tu kod tebe. Kako ti sada, da li si toliko dobro razvio taj instinkt da možeš da prepoznaš odmah ko ima želju zapravo ili ko je samo tu pozvao čisto zato što mu je rekao tu neko sa strane pozovi? Odlično pitanje, ima kao da smo se dogovarali, a znaš da nismo. Znam da. Gledaj, ima tu svega i stvarno neću da, jer sam to naučio iz mog biznisa, iz network marketinga, od mog mentora Zorana Vitanova. On kaže, on je iz Makedonije, on kaže ne se frla seme na pesak. Tako da neću da radim sa svakim. Nije što sam ja to moj ego ili nešto da se ja pravi. Zato što neću da gubim vremena, hoću da posvetim vreme ljudima koji hoće da reši problem. Dešava se, evo, skoro pre neki dan me zvala majka, 18 godina sin, kocka, pije i kokain. Testirala ga. Sa 18 godina sve, zavistan. Ali on neće, znaš. I onda imaš ljude koji hoće edukaciju, to jest pomoć. Hoće pomoć. Tu mi se najviše sviđa kad mi se direktno jave ljudi koji su zavisni, jer se prepoznaju u mojim pričama, razumiješ? Sve ovo prepoznaju, jer vidi se šta je iskreno malo, ko je... I oni se prepoznaju i oni hoće i sa tim ljudima stvarno hoću da radim. I stvarno neću da radim sa svakim pa da mi plate koliko god, jer naročito tu roditelji koji se jave, oni stvarno, ja razumem, ne drže majke po sat vremena na telefonu, kaže ja sam smršao 45 kila, imam, ja ne znam šta da radim. A on neće, on beži iz kuće, to je haos. I onda imaš ti tako roditelji koji će da dovedu nekog sina ili obično je to muško, koji će da kao rešava problem, ali on dođe tu, oni mu kažu, na primjer, jednom mu vrate dug. On kao kaže neće više. Drugi put opet napravi. Oni kažu nećemo ti vratimo dug dok ne ideš na edukaciju. On kaže, znaš, on je spreman. On kaže idem i on ide zato što da bi mu vratili dug. Ja prepoznaš ti odmah to? Da. I on dođe znači, na edukaciju, to jest dođe na konsultaciju, ja već na konsultacijama to prepoznam. On znači tu uđe, tu izađe. On je došao samo da bi njih zadovoljio. Nije došao da uči. Ja kažem, evo, pare neću da, znaš, kad bude sazreo, kad bude on rešio, prepozna se, razumiješ, 20 godina sam kockao, to nema šta. Mislim, ti si prošao sve i svašta. I znaš, meni sad ljudi kažu kako možeš tako da pričaš. Evo baš ima jedan video na YouTube-u, sam skoro gledao. Neki poštar što je prokockao sve žive penzije. Ima na YouTube-u. I on stvarno priča. I ja sam isto tako razmišljao kad sam ja imao suicidne misije, kad sam razmišljao da se ubijem, da je to jedno od šta je, kako, šta ti kažeš, vizualizovao si sve to. Da te ne bilo pred realizacijom, ne da je Bože. Tako je, gledaj. I on kaže... ali ovako priča kao što ja sad pričam, jer od tih roller coastera ovakvih, znači ja sad mogu da pričam to, jer znaš, ne mogu ja sad da budem nešto emotivan, jer sam to prošao i može da zamisliš kroz kocku, kroz up and down
šta je sve prošlo tu. I on kaže, pa da, kaže, razmišljao sam, kaže, da se ubijem, hteo sam da se, kaže, osiguram kod neke kuće, pa barem da ne ostavim porodici dug, ama isto to razmišljaju kockari koji su u problemu. I ja iskreno ti kažem, meni su bili, bukvalno kad ti razmišljaš da to uradiš. Prvo sam razmišljao da skočiš s mosta, pa sam to odmah da kažem, izuzeo da ne uradim tako. Drugo mi je bilo da se kolima negdje zakucam. I treće, najbliže mi je bilo, mislim, video sam neku vest, tad je bilo to, neki momak i devojka su se u garaži bukvalno ugušili od, auto im je radio od plina i to mi je bilo najbliže, znaš, gdje sam mislio. Jer nisam imao rješenja, znaš, ja sam sve živo prokockao i nema rješenja, ne otišao stan, otišli automobili, sve. Jednu noć, ja to da ispričam, nemam problem s tim, u Grandu, ne znam, baš to je zadnje, znači kad je otišao stan i sve, i bez stana, bez auta i ja završio sam, zatvorio se Grand, ne znam kad, do 4, ne pojma, sve prokockao. Dosta sam put ispavao u Jugi, ja nisam više imao, nemam gde da spavam, nemam stan. Za Jugu nisam imao pare, deću, znaš, noć, zima bila. I ja, a sramota me, znaju svi da sam niko ne zna da sam u problemu. Znaju da imam gde da spavam, sad imam ja gde da na Novi Beograd da zovem nekog da spavam, ali me sramota sad da kažem. I ja, brate, ajde onda kod Falkensteinera preko puta opštine Novi Beograd, nađem jednu klupu i tu legnem malo da odmoram, naš umoran od svega, sutra imam neke obaveze, neka kola treba da prevodim. Taj me neki zvao 100 put, ja nisam, znaš, prokoskao sve pare, njemu stigle neke policije, znaš, vodi se i dalje na njega, ja nemam pare da prevedem. Tu mi sva moguća dokumentacija u torbicu, ja tu legao malo da prikunjam, međutim, to je bilo negde, znaš, 4 već sata i neki ljudi prolazi. Ja rekao, gde ću ovdje, znaš, vidjet će me neko, znaš, poznat, spavam na klupu, razumiješ, od milionera do beskućnik spavam na klupu. I ja kažem, aj se pomerim tamo negdje, tamo kaj je ulici Gladnih, neku klupu nađem. I ja tu prelegnem neki pola sata. I ja, ajde da krenem, da idem u neki autobus, da uđem, da se ugrejem u gradski, razumiješ, nemaš pare ni za šta. I ja torbicu zaboravio na onu prvu klupu tamo. Sve mi tu, razumiješ, i pasoš i sve. Treba da idem nešto i u Austriju. Kakve si signale dobijao. I ja se vratim, stoji na klupu, torbica, sve tu, razumiješ. I ja, ajde, uzem torbicu, uđem u autobus, da se grejem. Uđem ja, ne znam gde tera onaj autobus, vozi po Novom Beogradu. Nemam pojma, samo da se, znaš. I na kraju dođe neki autobus, dođe do Ušća, onda shopping centra. I ja imao, pričao sam to i na Instagramu mom, ja imao nemam pare, nemaš za kafu, nemaš da jedeš, nemaš ništa. Imao one bodove nisove, znaš. Skupljao, da. I tu su ti bodovima za kiflu, sendvič i kafu sa bodovima. I novi dan, znaš. I gledaj, mnogi uspješni ljudi, ne samo u kocki, znaš, a u kocki pogotovo, evo, baš, znači, dođu na tu, da kažem, ivicu, ili rešavaš, ili se boriš, ili samoubistvo. Nažalost, razumeš. I onda mnogi uspješni ljudi, baš sam pričao, imaju taj, da kažem, breakout, razumeš, kad ili. I onda ja sam imao to i evo, hvala Bogu, to je sve prošlost iza mene. Hoću da kažem, jer znam da mnogi, zovu me, brate, verenica me zove za dečko, kaže da skoči terasa. Znaš, to je haos u glavi, šta se dešava. I imam, evo, mogu i to da pričam. Majka je zvala, mislim, to je crna priča, ali šta da radi, da znaju ljudi koliko je opasno. Majka zove za sina za sutra. On kaže, ne može sutra, kao, ajde za vikend, znaš, radi. Mislim, svi znaju koji kocka i koji prekorače to i ode u zavisnost. Nema zašto da radi, to sve ide na kocku. Radi. Šta radiš, šta radiš? Ajde za vikend, sutra dan, stoje oprošteno pismo, nema. Znam drugara isto, traži mu neki njegov drug novac, stalno mu pozajmljivao. I više to su rasle cifre, nije mogao, on ugrožava svoj posao. Znao je da kocka, ali i on tu noć autom se zakucao u neki zid. Znaš, ljudi ne znaju tu u vestima šta se desilo. Nigde ne piše da je poginuo od kocke. Ali, znaš,
Ja ne znaju Teški pozadinu, krič, gledaju da. kao saobraćaj nesreću koje je slučaj Tako je, desa, ali to je- ne znaju da... Reci mi, je li ima dosta poziva? Ima, nažalost. Da li je to sad baš postao ozbiljan problem? Nažalost ima, čak i ja nisam, niti sam sponzorisao reklame, niti sam se ja nešto... Ja sam slučajno, pa mislim, mi znaš kako smo se mi našli. Ja sam Da. slučajno video, niti se mi poznajemo pre toga. Slučajno sam video i vidim da, naš, sve je zanimljivo. Ne mogu to da boostujem još uvek zato što ne mogu ja da prihvatim to da rešam. I vrlo interesantno, zato me baš interesuje. Ne možeš, da. To je individualno, mora po meni, ako se radi pravilno, koliki je 1 na proces? 1, da. I koliki su procesi, da? Pa eto, 6 meseci, znaš, za malo teže slučajeve. Iskreno, baš ću to da na mom YouTube kanalu ću da snimam. Baš prati, ja, znači 2 godine samo to. Znači edukacija i impulsi i racio i sve post, sve, znači emocionalna pismenost. Da ne pričam oko toga. I knjige i podcast, sve moguće slušam. Stvarno, koliko gledam, koliko se ljudi nalupaju gluposti, skoro sam gledao jednu emisiju gde to idu, znači u ekstremno, u veru, u zabrane, u neke lečenje, u neke tablete, mislim, to ne radi. Po meni to ne radi. Tako da pričat ću o tome, znaš, dublje na mom YouTube kanalu. Evo mogu i na moj YouTube, na Instagramu Siniša _Antonijević da pogledaju. Ljudi koji imaju problem, slobodno da mi se jave, ja posvetit ću vremena koliko mogu, ali teško je to da se radi, znaš, grupno, samo individualno, jer svako je za sebe na nekom stadijumu, da kažem, problem za sebe. Možda i neko ne voli u masi da se čuje i da je ukočen sa glavom i ovo i ono. Znači, prvi pristup ide kontakt, pozivaš se ti, dolazite ide prvo, kao što si rekao, besplatne su te konsultacije, ti proceniš koje je stanje, šta je stanje, vidiš koji je to nivo saradnje, program i to kreće. Znači, postoji... Samo je bitno, najbitnije šta je bitno kod toga, da priznaju, da hoće, da priznaju porodici. Porodica mora da zna, mora da bude podrška, jer porodica mnogo tu greši, zato što kritikuje, razumeš? Ja razumem njih, oni pate, on sve prokocka, on sve uništi, ali kritika njega vodi ponovno kockanje. Oni njega kritikuju, ja sam ti obezbedio, ja sam ti dao sve, ja sam ti dao auto, stan, ti sve si uništio. To njega vodi u kockanje. Porodica mora da kritikuje njegovo ponašanje, a ne njega kao ličnost, jer to ego, znaš, on mora da radi na svom egu. I onda mnogo je kompleksno, znaš, za svakog pojedinačno, ali može da se reši, nema šta, isključivo znanju, jer je mindset u pitanju, znaš. A koji je to uzrast otprilike najčešće koji zove? Koji su to problemi? Nema pravila ili... Ima. Trenutno me uglavnom zovu stariji, iskreno. A za decu zovu obično roditelji. Stariji me zovu 30 plus 40, 50, 51 me zovu pre neki dan. Ne može ljudi, znaš, ne mogu da reše. I onda vide da ja znam o čemu pričam. Nije sad, prepoznaju se kroz to. Sad neko gleda moje, ne znam, kaže šta priča, kakav impuls, kakav racio. Da. Kakve gluposti, razumeš, tako da... Dobro, taj sistem, tvoj pristup pokazao se kao delotvoran, kao nešto što definitivno može da radi i može da pomogne. Tako je, Hertz Time, Dejan Stanković, Novi Sad. On je moj mentor tu i stvarno njemu najveća zahvalnost, jer on je sam, mogu da pričam i njegovu priču, baš interesantna. Koliko je to jako i koliko je velik problem. On je, to sam možda rekao, član Mense. Da, jesi. Da. I on je imao svoj problem sa kockanjem. To je bilo pre 90-ih. I njemu sa 28 godina poginu oba roditelja u saobraćajnoj nesreći. I znači, ta nesreća njega nije sprečila da kocka. On 3 mjeseca posle te nesreće u najvećem mogućem problemu 100.000 maraka na kamatu. Evo, ispričat ću jedan deo, to će bude interesantno. To bukvalno za film može da se napravi od toga. Inače, počeo sam i knjigu da pišem. Knjiga će se zove Kako sam pobedio kocku u zagradi sebe. Jer tu, znaš, kocka je s polja, razumeš? Da, to je nešto što je okolo, a vamo si jedinka. Jer mi smo tu, evo, ja sam tvoj gost, sve je ovo lepo, ali mi kreiramo vrednost. Ti pitanjima, ja sa sadržajem, mi smo sadržaj. I on, čoveče, imao situaciju da je dužan u tom trenutku, baš kad je opisao taj detalj iz knjige,
bio 15.000 maraka dužan na kamatu. I on tu kockao, razumeš, znaš, veća, manja, veće serije. Obično igrao puta 2 kvotu, crveno, crno i to. I on je bio tu 3.500, znaš, gore, dole. I tu je bio neki čovek, to je istinita priča, to je on u knjizi napisao. Za stolom je igrao čovek po 100 maraka, jedan žeton, igrao samo trojku, na primjer. I igrao, i padne trojka, razumeš. I on posle toga igra dvojku. Samo ti jedan broj igra dvojku. I oni u međuvremenu nađu se u toaletu i oni nešto pričaju, znaš. I on kaže Dekiju, Deki tad bio mlad, kaže, vidim te bre, pametan si dečko, nemoj, ja sam sve izgubio, ja sam prazan, znaš, ja igram ovo zbog, bukvalno hoću da izvršim samoubistvo, igram svaki dan, dolazim u kazino, od trenutka kad dođem, igram 3, 2, 1. Kad bude došao kec, ja ću da se ubijem. Slušaj, to istinita priča, to se desilo. I on igri cijelu noć, Deki to zanemario, mislim, ajde, to pričao mi nekom mlad, on ima svoje probleme, svašta se priča, lovačke priče. I ništa, to nije ni pratio, on bila trojka, pala, znači on igra sad dvojku, Dejan dobar, nije dobar, drži se, padne dvojka, razumiješ, on prebaci na kec. Ma, Hitchcock to ne bi ražirao. I najavljuje diler zadnje 3 ruke. Treća, druga, zadnja ruka. Deki na 7.000. I on kaže, daj da stavim sve ili na crveno ili na crno, ne znam na što je stavio. Ajde, nebitno, na crveno je stavio. Ili će se vadim da vratim sve kamatarima i to je to, razumeš. Sutra mu bio dan da vrati. A ova igra keca, razumeš. On zaboravio na to što mu je rekao. Da, kec je beše crvena, jeste, da. I on, kec. I on, sreće što dobio, on zaboravio na razumeš. I znaš kec 100 maraka 3,6, puta 3,6. I onaj uzima one žetone, taj čovjek uzima žetone i gura Deki u džep. 3,600, Deki uzima njegovo, što je dobio tih 14.000 maraka. I on ništa tu, šta mi gurno žeton u džep. I on kao iz ovog paravana tamo, pištolj, puče, ubio se čovjek. U sred kazina. I on tu vidio šta je bilo, pobego on, razumeš, mislim nije on ništa kriv, ali hoću ti kažem kakve priče, za 3, 2, 1, zadnja ruka. Da, gde to negde i prečuo, ima svoj problem tamo i gde stvarno realizovao to što je uradio. Tako da ima tih priča katastrofalnih. I onda baš... Dobro, to vidjet ćemo da napravimo i part 2. Nadam se da će bude veliki odziv ljudi da ovo čuje. Ovo je naravno tema koja treba da se čuje. Odgovornost na prvo mjesto, samosvest, kontrola i ostale priče. Ali naravno, ukoliko imate problem i sve, Siniša Antonijević, zapratite ga, Siniša_Antonijević na Instagramu. Zapratite sve. Nemojte da vas je sram da se javite ako imate problem. Svaki problem je rešiv onoliko koliko vi želite da ga rešite i naravno ovo što je rekao Siniša, to je jako dobra stvar. Ako najbliži ne znaju, teško da možete da pomognete. Tako da puno ti hvala što si bio gost u večerašnjoj emisiji. Nadam se da su ljudi se određeni prepoznali kroz tvoju priču, da će možda i sami sebi uspeti da pomognu. Ako ne, da će ti se javiti. Tako da eto, slobodno, Siniša je tu voljan. Čuli ste kakva je njegova bila surova priča i šta je on pobedio, tako da definitivno može na neki određeni način da vam pomogne, ali opet na kraju krajeva sve zavisi od vas. Tako. Na kraju može jedna poruka za naše gledaoce i za onoga ko možda baš ima problema gleda ovo. Hvala tebi što si pokrenuo ovu temu, da ljudi znaju o čemu se radi. Pa evo poruka za sve ljude da jedina stvar šta oni mogu da urade jeste da budu ispravni. Jer samo kad su ispravni, bez obzira, svijet je surov, nije realan, ako smo ispravni, onda imamo čemu da se nadamo. I onda da gledaju da kontrolišu taj impuls koliko god da je moguće, ali ja znam da je bez znanja nemoguće. Jer ja sam to prošao, tako da nije sramota da potražite pomoć. Evo, ja sam tu zbog vas, javno da pričam, pa i ako treba, pomoći ću na svaki mogući način. Dajem se i besplatno, daje se kroz te, da kažem, vide i onda, eto, da rešimo problem zajedno. Ljudi, ja ne bi ništa više dodao ovde.
Uživajte, naravno, pratite Vplay, zapratite ga naravno na svim društvenim mrežama, bacite neki like, bacite neki subscribe i naravno, ako imate problem, evo još jednom smo pričali javno na tu temu, slobodno javite se Siniši, voljan je da pomogne